Dobro sam, dobro sam, hvala na pitanju. Još jednom hvala što ste došli, što ste svaki put da ispratite neke lepe stvari. Drago mi je kad vas vidim Sabine, drago mi je da vas vidim da uživate, da se svi smijemo, da širimo ljubav, da smo srećni. I opet ću podvući, svaki put kažem, jako cenim medije kada pišu loše, kada pišu dobro i ništa bez vas na kraju dana ne bi bilo ovako kako jeste, tako da hvala vam na svakoj reči, napisanoj, izrečenoj, lošoj, dobroj, sve je to ljubav. Milica, je slatko ovo naše novosadsko more? Joj, slatko je šećeru i ti si slanak, iskreno da ti kažem hvala. Naravno, ja obožavam Vojvodinu, veliki deo mog tima je zapravo iz Vojvodine, čak više od polovine, tako da baš sam vezana za Novi Sad i često ja dođem ovdje i znam onako, stavim kačke, šetam se, tu sam stalno kod svog producenta Vlada Zelca, Zlatan je također iz Vojvodine, moj savjetnik, prijatelj, brat, tako da dosta ljudi. Kako je novosadska publika? Pa vidjeli ste, super, jako seksi, jako sveža, onako uvek je željna nekih novina, ume lepo da isprati svaki koncert, učestvuju u svemu, imam dobru interakciju sa njima i jako sam srećna i zadovoljna, iskreno. Nove pesme su svi pevali u glas, pa ste čuli, da li ona si pravi, da? Da, ali gospode moj pokali, nemoj to da mi preskočiš. Tebi, jel? Baš mi je drago, baš mi je drago. Pa negde na terenu se uvek vide stvari, mislim, može neko da piše i hvalospeve i ne znam, i da poručuje neke tekstove i da plaća možda i da, ne znam, ili neki novinar i simpatija prema nekom ko se bavi ovim poslom, napiše prelep tekst, a nije tako na terenu, ja uvek kažem, izađemo svi na teren pa vidimo, mnogo mi je drago da publika peva ovako nove pesme i da ih je ovako na ovaj način dočekala. Pa srećni sam, eto uvijek. I ti mi nekako deluš srećni i zadovoljni je sada posle ovog koncerta, čini se da se išlo onako kako si ti planirala, nije bilo nekih nepredviđenih stvari koje recimo u Arijeni, pa si malo bila, bila se nas skirao, nije baš bilo, mislim, mi je koji te malo bolje znamo, to smo osjetili, a sada mi sam išao sve kao polovak. Pa jeste tako, negde Arena je impozantan, ogroman prostor, tako će biti vrlo verovatno i u Zagrebačkoj areni već sledećeg vikenda. Ovdje je nekako intimnije, podsjeća me, spes je malo veći od čaja u Nišu, podsjeća me na tu atmosferu i pošto ja stalno čitam komentare svojih fanova, svoje publike i osluškujem, moram da priznam, ja delim uvek sve sa vama, malo su mi zamerili u areni što nekako su bili tu, ali nekako visoka im je bila ta bina, pa su mi pisali, jao Milice, voleli bi da malo mi to bolje vidimo, da budemo bliži, ja kažem sad organizatorima, smanjite visinu bine, da malo bude intimnije, da malo bude preglednije, tako da baš jednako bio jedan intiman koncert, ono što mogu da kažem, što sam upravo čula, da po prvoj proceni organizatora imali smo između 8 i 9.000 ljudi, i opet priznajem, malo smo premašili limite spensa za ovaj period, period juna, kada prvo dobro znamo da su junu redko dešavaju koncerti ovde, ali je Milicu insistirala, tako da opet podlačim, zadovoljna sam i neizmerno srećna zato što nismo imali ni jedan incident, zbog toplote, zbog svega, moji ledeni bregovi upalili, tako da eto. A kada se sve nas pobudilo u tebi kada se davala pesmu s porodičnom vladi, kada si vidjela u prvom redu svoju porodicu? Vidjeli smo da za to momentu su nekako zasuzirali. Vidjeli smo i tatu pedagoška kada je dolazi. Jer jeste. Kako se osjeća, kaže, spremno sam za spektakl, pošto nije bio reni i mnogo je bio ponosno. Zaista. Da. Sve vreme smo pevali neke druge pesme u backstage-u. Da ja ne bih opet slušala taj intro, jer nije lako slušati to. Onako, vreme radi svoje. Leči rane, nikad ih neće izlečiti do kraja, ali nisam mogla opet da slušam taj intro, imala sam i mir i poželjala sam da izvadim i mir, Tonac mi je rekao, Strahinja, ajde molim te nemoj, zato što je izliveno po tvom uhu, zaista nakon neko specifično uho, kao molim te, bit će problem opet to da stavimo, i onda smo sve vreme, vidjet ćete, mislim da mislim da je neko čak i u snimu, da sam jednom momentu videla neki blic. Sve vreme smo saradnici i ja pevali neke totalno druge pesme. Znači, u isto vreme ide intro, mi smo pevali,
ali na kraju one posljednje dve rečenice sam čula i malo mi je bilo. Iako ih ja izgovaram, iako sam ja ta jutro snimila, ne mogu, to je ovdje nešto što te stegne, onako podsjetite verovatno na sad taj period i ovaj... I vjerojatno zbog toga malo ta knedla se našla u grlu, ali vrlo brzo sam se ja ovaj vratila. Publika je večera spavila u vas s dobrom pesmom Šećer, pa kako ti je falio ili bio na sceni? Pa bio je na sceni. Bili ste ga lep, dečko, sija bre! E, kad sam već Šećera, da vam je šlađo za pitanje. Ja sam da li si vidjela da su Cece i ja su snimili duet? Čula sam. I spot za njihov duet. Nisam vidjela spot, ali sam čula pesmu, super. I je gotovo identičan kao svoj artwork za Šećer. Znači ona je ispred Albino, odnosno koja se vidi na ekranu, opet se poslužila kao inspiracija starije kolege. Kako ti to gledaš i komentariš? Samo da prokomentariš nešto, danas se mi Vojaž neće zameriti, ali pre par dana ili prošlog vikenda on je nastupao ovaj u Austriji i ja sam ga pozvala. Rekla sam, izvini, molim te, možeš neki novac da poneseš mojoj sestri i neke štika treba da bi se kupio za koncert. Naravno. Tako da eto, Vojaž je negdje bio deo svega ovoga. Ja njega jako volim kao umetnika, zaista. Volim njegov rad, volim njegove pesme. Uvijek kada smo se videli smo lepo popričali i seli i uvijek imao reči hvale za mene. I ja uvijek imam za njega. Što se tiče Cece, mislim da sve što ta žena snimi zaista uvijek fenomenalno prolazi kod publike. Mislim, jedna je od najvećih i apsolutna podrška i sa moje strane. I mnogo mi je drago što toliko muzike izlazi u posljednje vreme. Hvala Bogu da pevači više nisu toliko lenji. Hvala Bogu da pevači ne bave se zavaravanjem publike, snime jedan single, postane hit, i onda onako oni to dve, tri godine, pa se opet seti, joj vidi, malo mi slabije ide posao, pa mogu bi još jedan single. Ajde, molim vas, uzbiljite se, dajte publici albume, dajte publici albume, spotove, dajte im vizuale, Republika zaslužuje da dobije najbolje. Što se bavi to ovim poslom? Idi pa radi nešto drugo. Sada je prva ti pokrenula pre puno godine, kada to nešto je bilo popularno i čak i ludo? Pa, ja se sjećam kada je izašao moj prvi album, Govor tela, jedna od vaših koleginica koja radi na jednoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom, Aleksandra Radojević, pomenut ću je, moja drugarica sa fakulteta, bila je kod mene u stanu, ja sam tada dobila ideju, a što ne bih ja pustila spotove onako nenavljeno, ja sam da kliknem i da to izađe. Znam da su tada svi mislili da se desila neka greška, kao, dakle spotove, što je ovo, kako izašao album. U ono vreme, Bože to živite, kažem u ono vreme, da. Tako da, ja sam negdje pristalica bila od samog početka. Svaka pesma da ima svoj spot, jedina pesma za koju nemam spot je pesma Tango, ali mislim da bilo bi šteta da se onaj onakav nastup nije desio, kakav se desio. To je već onako ikonik, bit ću slobodna da kažem i neskromna. Mica, reci, zašto nismo čuli Mašala večeras? Zato što mislim, zaista, što se mene lično tiče da tu pesmu treba da izvodim apsolutno sa Jelena. I da ta pesma ima tu energiju samo kada smo ona i ja na sceni. Što se mene tiče, tako će i ostati, a ja ne znam kako će Jelena izvoditi tu pesmu, možda na koncertima sa nekom drugom koleginicom, Bobe ću i to da vidim. Nikolina se je hvalila malo pre, Nikolina se je nahvalila, rekla je da vaša treba ispodatira ono tu življenicu periju. Kako će došlo do toga da se ona nađe večeras ovdje na Vinicu toga? Iskreno, to je jedna od retkih osoba koja mi je legla sa strane. Ja nemam problem to da kažem, zaista biram ljude... Što znači legla? Evo, sad ću objasniti. Zaista biram ljude sa kojima provodim vreme. Ja poštujem svakog svog kolegu. Ja radujem se svačim muzikom. Zato što ja volim muziku. Ja ne mogu da mrzim nekoga ko stvara. Mene može samo da nervira neko kad je lenj. Kad zavarava publiku. Nekako ne volim neradnike. Ne volim ljude koji hvataju na foru. Volim ljude koji se kvalitetom bore. Uvijek kad mi neko pomene Nikoliju, a meni je onako scena u glavi nastupale smo
znam da li je to bila Švedska ili Norveška, tako neka Skandinavija nešto, sa još jednim kolegom. I onako, stigli smo ispred hotela, ja kažem, ja Bože, da nađem sam neki vegansko-vegetarijanski restoran, niti sam googlala, stigle smo nešto kasno. I kažemo, joj, ja volim tu klopu i tada, ajmo zajedno. I onako kao dve školske drugarice, tup, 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 pešako, e, mogli bi ovaj restoran, mogli bi onaj. Tako mi je lepo bilo da sedim sa njom, da pričam o nekim lepim, zdravim temama. Znate kako, estrada je onako čudna sorta. Nemam ja puno zajedničkih tema sa mnogima sa estrade. Može ovo da shvati kako god ko želi. Nekako, ja ne želim da me neko uslovljava ako sam ja na estradi da moram da budem prijatelj sa svima. Da se posećujem, da se čujem svakog dana telefonom, da hvalimo jedni druge. Ja te podržavam ovako. Mogu javno, mogu i kada zatrebam koliko puta se javim i pomognem i ostalo. Ovom prilikom zaista sam poželjela da Boba Drajević, čuli ste i razlog zašto, zato što njegovu pesmu pevam od prvog svog nastupa, nikada je nisam izbacila usne bojevine iz repertoara i negde možemo reći da je bila jedna od taličnih pesama, možda za neki taj moj napredak i ostalo. I obećala sam mu kad budem imala veće koncerte za Ćute, a Nikolija, sem što sam zaražena njenim novim albumom, znam svaku pesmu na pamet. Eto, kao što rekao, jako mi je u lepom nekom mišljenju, jer ja odzvonjavam sama sa sobom u glavi i zaista... Ima, ima. Što bi zvonim, čekao ovo da zvonim, da nije ovo. Milice, vidite, Čeras odlično radila, ali kad si zajedno sam Nikolio, ono hot place, nije ni klima nismo mogli da rasklade spet. Jel to je spontano bilo? Pa ja bih sa Bobanom nego mi isfluirao. Mogli isfluirao. Ili ste isplanirale pre toga, taj neki... Evo opet da pohvalim Nikoliju. Ona je nekde onako, čini mi se, malo ličnost poučenija. Na sceni je eksplozivna, ali ovako je vrlo tiha. Vrlo onako odmerena i kada priča i ostalo. I bila sam na probi u Zagrebu, poslednjoj probi pre nego što smo došli ovde. I onako sam sa svojom Helen koreografkinjom snimila otprilike kako ja to vidim kretanje negde na stage-u, pošto smo iscrtali u sali. I poslala sam Nikoli i onako vidi, mi nešto vidimo to ovako, ali ti ako želiš... Ona je bila, naravno, ovo mi je super, ovo možemo ovde, ovo možemo ovde, ovako mi je super, šta treba da obučem, kakvi su vizuali iza, eto, eto. Budi profesionalac. Budi, znači, stvarno na visini zadatka, to mi se dopada kod nje. I onako, mislim da je to ta lepa energija i nadam se da je ona zadovoljna. Ja sam se potrudila da moj tim i ja joj obezbedimo sve moguće uslove da uživa večeras. Videli smo u publici Dželu Ramović isto da je došlo da te gleda. Nisam je videla Sabine, ali dobila sam informaciju da dolazi. Mnogo mi je drago, ja sam Dželu podržavala i u Zvezdicama, a i kasnije. Sem što mislim da je ispred nje ozbiljna karijera i da je jedan od naših najboljih vokala, mislim da bi ladno mogla onako da se takmiči za neki Miss Evrope, pošto ne misli sveta koliko je lepa i koliko znači nekom predivnom lepotom. Mićeo, možeš da nam otkriješ tu, samo izvini, tu čašu, čini mi si na Bini da je bila isto? Verujte mi, evo, znam da mi veruje, ali voda. Zaista je voda. Ne, ali posebna je neka što nosiš je svuda. Jel ti to nešto talično je? Pa cija da si ja. Da se pokažem, bre. Mislila si pre nekoliko dana i da kažem... Videografije svoje, da. Video je, spotove. I znamo da je bila razlita peripetija oko sa gradom i tako, i da je to teška tema. Ali otkrij nam kako su izgledali ti pregovori, da li se konačno rešava te situacije i kako si uspela što izazuješ da sve spotove imaš na jednom mesu? I koliko, da li to puno koštao? Da, ono što bih volila da podvučem je da sam ja zaista u prijateljskim odnosima sa Gram produkcijom. Zaista je tako. Čujem se i sa Saletom i sa Goranom Šljivićem sam u kontaktu. Konkretno pregovore sam vodila sa njim. Predugo su trajali za moj ukus, ali verujem zaista da od kad se Gram spojio sa United Medijom, da vrlo verovatno je da postoji neka sad drugačija hijerarhija i da
i on je verovatno morao da sačeka da ti ljudi, čelnici United Media, odobre ove stvari, ali opet polažem za moj ukus previše čekanja za nekoga ko je 9 godina toliko bio posvećen svemu što je stvar u toj produkciji. Mislim, taj moj YouTube kanal koji je ostao u vlasništvu Granda, to je za mene onako malo bolna tema. Po ugovoru, taj kanal na kraju pripada njima, ali opet ne mogu da se odmem utisku da sve što ikada postoje na tom kanalu je delo mojih prstiju, mojih ljudi. Jednostavno, emotivno sam vezana za taj kanal. Nije samo tu diskografiju, to je svašta nešto. Ja sam se trudila da moja publika stalno ima neku interakciju kroz taj YouTube kanal sa mnom. I sećam se da čak i Popović je to javno rekao u nekoj od emisija, da kažem u ono vreme, ne znam, pre 8-9 godina, da taj moj YouTube kanal, znači neke tamo zvezde Granda, u tom momentu je bio u top 5-6 kanala u regionu naših izvođača. Čak čini mi se da bih, možda pogrešim za jednu osobu, ali mogla bih čak i da nabrojim, ta prva neka, ja sam bila na 6-7 mestu, znam se koji je to uspeh u tom momentu, a ispred mene Severina, Ceca, MC Janko, Saša Kovačević, Grand Produkcija kao YouTube kanal. Ne mogu da se setim evo koja je bio na 6. mestu i čak nije možda ovako gradacija, nego ja samo sad nabrajam svoje kolege i Grand Produkciju. 6. ne znam ko je bio i na 7. mestu je bio moj YouTube kanal. Onda možete da zamislite koliko smo moj tim i ja bili posvećeni tome. Jer ja ne mogu kad me neko pita ili kad fanovi što malo kasniš, obećala si sve projekte za prošli mesec, ja imam potrebu jer tako komuniciram sa svojim fanovima putem Instagrama i vrlo sam otvorena i iskrena negde sa njima. Ne mogu da slažem pa da kaže propa, neću ni da prihvatim da sam ja kriva, nisam kriva, ja sam vrlo posvećena i odgovorna, ali eto, nekad je jača sila. Na kraju dana opet dobila sam odobrenje od Grand Produkcije, hvala im na tome, imali su razumevanja. Ja sam izdala Milijarda videografi, gde se nalazi i prvi deo koncerta i Štark Arene. I mislim da je to onako obradovalo jako moj publiku. Što misliš o ovogodišnjim pobednicima Zvezdinog Granda i generalno što više takmičenje kada si se ti takmičila i sada, da li povlači i sada na isti način koriste to muzičko takmičenje? Ti si nekako postoji drugi njih godine koji izgrađuje karijeru, a nekako se ti tuki sa gospodinim povlači i sa pojavom Zvezdama Granda i nastavno. Još dva pitanja, ljudi. Da li koriste to na pravi način u tom muzičko takmičenje? Ja mislim da si ti kroz ovo pitanje dala i odgovor na kraju. Zaista ništa nije isto. Ja se sada nikada ne bih prijavila, a u ono vreme bih svakome preporučila. Zvuči surovo, ali sam iskrena. Ili, da se ispravim, ako bih se pojavila, vrlo bih dobro razmislila. U stvari ne. Ne mogu da slažem, ne bih se prijavila sada. A da li to do prevače ili do generalnog radnika? Već sam ja, već. Milica. Pre svega, izvinjam se. Hvala na koncertu na ostavu, to je zaista divno i stvarno se da lepa kao Bobiju. Hvala. Moje pitanje je, na koga si mislila da si pravila s tim pesmom od Bliski Papa da bi na koga nisam? Pa dobro, na sve ljude koji su vas izneverili, a slepo ste im verovali. Znaš, daš nekom srce. Pa valjda mu ga daš, misliš da ga neće slomiti. I kad ti slomi, pa šta kao želim ti sreću? Želim ti sreću. Da ne paš se leda. Šta je to? Molim vas, ja sam... Mogu ja da pitam, molim vas. Ja mogu samo završiti moj pitanje. Biće. Ovo je može. Ti se dobrim odnosima sa Jelenom Kovačevićem, imao sam očekivao da ćemo vidjeti večeras ovde. Da li si se čula sa njom, znaš ko što se prolazi trenutno? Naravno sam se čula, kuckali smo se kroz neke porukice, zadržala bih to za sebe, a što se tiče današnjeg dana, sem što sam videla par nekih lepih buketa, sem što sam se čula sa Sale Tomatićem kao i svakog puta,
pre mojih koncerta, pre njegovih koncerta, mi smo zaista, pored toga što nas muzika spaja, što smo se spojili jednim prelepim duetom za pesmu Oko moje, nekako smo baš prijateljski legli jedan na ovaj drugome. Zadržala bi što se tiče Jelene, da kažem opet, da to ostane nekako između nas dve. Eto, duša. Malo mi koncentracija odlazi, izvini. Da. To je bilo ovaj pitanje, ali nema veze. Imam još jedno. Ajde. Ovaj. Tete Irović je zakazala arenu. Znam. Tanja Savić takođe. Znam. Da li si se čula sa njima? I... A čula sam se sa Tanjom. Bila sam pozvana na njenu promociju, ali sam ja u tom momentu bila u Zagrebu. Imali smo baš taj poslednji dan vežbanja koreografije i ostalo. Pesme su joj fantastične, kao i Tete Irović, zaista. Velika je to stvar zakazati Beogradsku arenu. Nekako odatle sve kreće. Želim puno sreće i puno uspeha i Tete Irović i Tanji Savić. Moram da podučem naročito Tanji Savić, zato što mislim da tako mlada, zlatnik, ti nekako hitovi za moje dobro, koji ja mislim da će ostati zauvek onako iskresani negde u muzici, zaslužuju da se izvedu u Štark Areni, a zatim i Tete Irović koja je zaista rekordnom brzinom došla na to zvezdano nebo, zauzela svoju poziciju i mislim da će zaista i ona imati krcat u arenu i da će to goreti, da će biti spektakl i kod jedne i kod druge na drugačiji način. Čak više negde od te mogu otprilike da znam šta nas očekuje, naravno ne možeš do kraja, negde taj senzibilitet verovatno će ona samo nadograditi na ovaj ili onaj način. Negde mi je Tanja interesantnija i mislim da ona totalno može da napravi neki preokret i da bih volela da se to desi u njenom slučaju i da totalno iznenadi, ne znam, da li nekim specifičnim izvođenjem neke pesme, da li nekom scenografijom, vizualima, baš mislim da može da iznenadi onako na pozitivno. Da je savjet ovo. Kome? Pa taj. Ma ne, znao ovaj pesme. Hvala vam puno, dragi stvari. Hvala vam puno. Hvala.